ne smijem okinuti. Sad mi je krivo. Što mi ste rekli, ja bi one sestri nešto što objezio. Kada je si viknuo? Više prvo koliko. Evo, ja smo njih odigrao. Pošteno. Ovi su. Da! Da. Nije ručnik. Tako, samo sam te jedan dobro sekao. Prosti. Jel je sigurno moj? Je, 100% moj je bio tvoj. Znam da je bio da sam ga izvadio. Nek sam ja preživio. Dva leva. Jel je to ovo se tretira? Nisam da dobro kažem. Dobro da sam da je dobro. Pavi, ide ovo. Ne znamo se ni za gre. Ja, to je rezervno. Je, a ovo je klas 156, i do njih pokrije. A, to je rezervno. A, to je rezervno. A, to je rezervno. Znam, pa te nije ja malo se budu vrati, ovdje ću još, to bi ja želim jer smo to. Ne, da, ovo je. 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 Dobro, da, mislim da
pa jebi, jaka liga. Pa ne, lijepo da je jaka liga. Druga liga. Bili će to su druga liga. Ja ti kažem. Ajde. Neće niko igrati. Ne to. Ja ti to povijem. Beka ima mali vodovod. S druge strane ti je Švabo. Vuč. Žezević. Upadna igra, hvala da mi je zapisati.
Вот.